Gdje ste ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft preživljanje, sad 1.8. Sad, vjerojatno vidite ove stvari, ovo Iron Pickaxe i sve to, znači ja sam to sve pošteno dobio, ali tu epizodu sam slučajno izbrisao, to je part 2 prve epizode. I sad, znači, dobio sam, napravio sam ovdje mali chest, dobio sam jednu vunu, sad ću pokupim ove dve pa posle, pa ćemo napraviti farmu. Ne farmu, nego krevet. A sad idem tamo u, kako se zove, u rudnik, da. Ili prvo, ipak idem prvo da spavam. Pa idem malo u rudnik da sakupim još cobblestone, treba posle sakupim još malo drveta i da krenem da pravim kuću. Tako da krenut ću sad da pravim kuću, mislim neću sad odmah, nego gledat ću za prilike 2 epizode, znači ako vidite zašto mi je drugačija ruka, znači ja sad ne znam kako se ovo desilo, ali ja sam dobio nekog tamo skina, vidite. Ne znam kako se to desilo, neko vratno uzima također moj nickname i napravi na taj nickname skin. Sad ne znam ko je to uradio, ali mislim, zamolio bih ga da ako ovo gleda da to skloni, zato što me iritira. Ako hoće već da stavi, nek stavi neki drugi skin. Sad ću napraviti jadan sorok. Da mi crafting table. A ne. A daj. Znači sve stvari su mi se izbrisali, imao sam i crafting table, vidjeli ste u prošloj epizodi, znači nekoliko je to iritira. Vidite ovaj skin, znači nerviramo neka djevojka, šta je već. Ne znam ko se s tim našalio, ali mislim mora se neka prestane, jer iritira me taj skin. Da spavam, znači mene ovo jako iznerviralo, znači stvarno se izvinjam zbog toga, znači morao sam da spavam na stvari, radio sam to u screen, ali stvarno našla sam ovo sad i zaboravio sam jednu vunu, imam je u chestu. Pokupimo krevet, znači tu su pirneče u pozadini. Tako, idemo sad samo da vidimo koće. Sad idemo u rudnik, znači ovdje je ovaj rudnik. Hrana. Tamo neki muk, to je da ovčje meso. Joj, sad moram, a ne imam. A imao sam 9 onog ovčjeg mesa i sve, znači jako sam se iznervirao. Znači ne možete zamisliti kako sam stvari, imao sam jako dobre stvari.
da idemo sad minu do kraja ove epizode. I onda ću u sljedećoj da izađem iz mine i da krenemo da pravimo kuću. Onda ćemo nešto mnogo veliku za početak. Pošto sad, za koji dan, pošto Jovan sad, znači inače smo sad nas dvojice namestili pa snimali zajedno. Ali on mora da ide negde i vraća se tek večeras kasno. Tako da nećemo moći. Čekajte, ja da napravim. Znači šta, idem u game mode. Znači izvinite zbog ovoga ljudi, ali moram. Znači... Gdje je to bre? Table. Napravim da ne bi morao poslije da ne bi istrošio odmah aeropik. Jer što većini razumete, dok ne nađemo na dijamante ne kopam s aeropikom. Zato što iskreno meni to pogljedno na durability-a. Jaj. Kako sam se ignorirao ljudi zano. Znači valjda trebalo bi sljedeće ili tamo negdje u 4. epizodi da bude Jovan s nama. Ali ne znam vidjet ćemo. Znači, krenula da mi se uploaduje sad Hunger Games 2. epizoda i još nešto je krenulo mi se uploaduje, sad sam zaboravio šta. Znači, meni se zabagao komp i morao sam da ga restartujem i zato sam se jako iznervirao od toga. Znači hoću da stavim da se zove kao da je nastavko one epizode, tako će i ovo da traje jedno. Ajde da kažemo još pa ajde 5 minuta, 6. Zato što stvarno nemam vremena, moram da učim sve. Da, ali ja i on, kao što smo rekli, ubacit ćemo neke sitne modove, nećemo nešto mnogo. Možda ubacimo i neke gdje ima malo više onih, možda mobova, nekih bosseva i nekih mača, zato što, mislim, stvarno je iritantno da sa enchantovanim Diamond Swordom i enchantovanim običnim bovom da ubijamo Ender Dragon, zašto on ima 303 healtha. Vi kad pogledate to u War spawnu modu, mislim, to je ništa, ali jako puno treba i sad neću ja da pravim epizodu od sad vremena da bi Ender Dragona, izvinite što kažem. Sad moram brzo to, još 3 minuta. No, neće meni pećemo to. I znači što ljudi, znači ja sad moram ovdje da završavam epizodu. Izvinite što nije bilo uopšte duga zato što znači imam problema sve sa kompom i sve i tako da poz ljudi u sljedećoj epizoda će da bude evo 30 minuta, može, ajde.
Pozdrav.